iza nas je 3,5 sati veoma teških razgovora. To vam samo govori u kakvoj teškoj poziciji se danas država Srbija nalazi, ali verujte, naš tim se borio hrabro, odlučno i ono što je najbitnije, argumentovano. Mi dobro razumemo situaciju u kojoj se nalazimo i zato težimo kompromisnom rešenju. Razgovori nimalo nisu bili laki, kao što rekoh. Na momente bilo je čak i vređenja od strane albanske strane, kada su govorili meni da sam počinio ratne zločine ili takve stvari. Naravno, mi smo odgovarali na sve što smo trebali da odgovorimo. Vrlo argumentovano, snažno i sa činjenicama. Ni na jedno pitanje nismo ostali dužni da ne odgovorimo drugoj strani. Ono što je takođe važno da vam kažem, to je da je naša prezentacija trajala gotovo 2 sata, gde smo govorili pre svega o formiranju zajednice srpskih opština, s obzirom da je juče navršeno 3000 dana kako je potpisan Briselski sporazum i kako zajednica srpskih opština nije formirana, a to je pre svega odgovornost Prištine. Govorili smo o pitanju energetike, govorili smo o incidentima koji se dešavaju na prostoru Kosova i Metohije, govorili smo o pravosuđu, veoma važnoj temi. I ono što moram da vam kažem, za razliku od prištinske strane koja je imala prezentaciju nekih 20 minuta, ni rečju u prezentaciji nisu pomenuli nestale osobe. Vidimo i juče i danas, ali i prethodnih dana, kako Priština, albanski političari na sva zvona govore o nekakvim zločinima, o pitanju nestalih i tako dalje, ali kad se dođe u Brisel i kada konkretno treba da se odgovara na pitanja kako da rešimo to pitanje, kako da pronađemo sve nestale, nijednom rečju, dakle u prezentaciji, Priština nije pokrenula to pitanje. Ja sam taj i naša strana je ta koja je pokrenula pitanje nestalih i sve ono u vezi sa tim pitanjem, zato što je to civilizacijsko pitanje koje mora da bude rešeno. To je važno da prosto svi dobro razumeju. Takođe, kada je reč o formiranju zajednice srpskih opština, mi smo jasno rekli da je to uslov svih uslova, ako hoćemo da idemo dalje, da zajednica srpskih opština podrazumeva ostvarenje kolektivnih prava za srpski narod na Kosovu i Metohiji, jer brojni incidenti, napade na našu imovinu, na imovinu Srpske pravoslavne crkve, samo potvrđuju koliko je neophodno da dođe do formiranja zajednice srpskih opština. I verujte, u jednom trenutku kada je albanska strana počela da prištinska strana govori između ostalog o sporazumima koji treba da budu sprovedeni, a ja ću da vam kažem, mi smo sa naše strane gotovo sve ispunili. Prištinska strana se gotovo rukovodila samo nekakvim tehničkim stvarima, pre svega tehničkim. Uvažavam to i važno je da sve što su izneli vidimo na koji način može da se reši. Ali da se ne pominje zajednica srpskih opština i sva ova druga pitanja koje smo mi pokrenuli, nestali, ZSO, pravosuđe, energetika, povratak interno raseljenih, pokrenuo pitanje Dragice Gašić, žene u Đakovici koje danas pokreću tužbu da je isele iz svog sopstvenog stana u Đakovici. Zašto? Samo zato što je prva žena koja se vratila u Đakovicu. I tada sam još jednom rekao gospodinu Beslimiju, želite monoetničku Đakovicu, kao i mnoge druge gradove gde nema više Srba, to su monoetnički gradovi, a nećete zajednicu srpskih opština, a za zajednicu srpskih opština govorite kako je monoetnički koncept. Tako da, bilo je veoma teško, napeto, ali mi smo tu da se borimo za interese našeg naroda na Kosovu i Metohiji. U jednom momentu čak su mi pokazali sliku Jafa Keksa sa prelepljenim nazivima, jer govore između ostalo kako postoje, ne znam, nekakve trgovinske barijere, tako dalje i tako dalje. Bilo je tu još puno stvari na koje smo mi odgovarali, a onda sam ja pokazao sliku malog Nikole Perića i pitao ih ove rane na dečaku od 13 godina, šta one govore. A on je simbol stradanja svih naših ljudi. U poslednje vreme imamo 75 incidenata samo od početka ove godine. I zato je važno da pregovaramo. Zato je važan dijalog. I to su sve reči koje sam ja rekao gospodinu Beslimiju. Mada je on rekao, ja ne želim tebe da slušam. A ja sam njemu rekao, ja želim vas da slušam. Jer moramo da razgovaramo. Na kraju krajeva sudbina je opredelila da srpski i albanski narod živi na prostoru Kosova i Metohije. I moramo da tragamo za rešenje. I mislim, na kraju, bez obzira na svu emotivnost i težinu razgovora,
da smo se složili da treba da idemo u pravcu razgovora, da i prištinska strana polako shvata koliko je neophodno da dođe do ispunjenja svih prethodno postignutih sporazuma i zato se zahvaljujem i gospodinu Lajčaku i njegovom timu koji je bio veoma konstruktivan, koji je ponovio ono na čemu mi sve vreme insistiramo. Pacta sunt servanda, dakle da ugovori moraju da se poštuju i da ako hoćemo da idemo dalje, mora zajednica srpskih opština i mora da se ispuni sve ono što je dogovoreno. Dakle, pre svega implementacija. Da bi načinili korak napred, potrebno je da razgovaramo, da jedne druge razumemo, da shvatimo pozicije u kojima se nalazimo. Mi dobro shvatamo našu poziciju i nimalo nije laka i verujte, pokušavamo na sve moguće načine da izvučemo maksimalno što možemo, a nije lako. Jer u jednom trenutku gospodin Beslimi mi je u lice rekao, pa kaže, vaši su postavili pitanje pred Međunarodnim sudom pravde u Hagu i na to pitanje Međunarodni sud pravde je rekao da jednostrano proglašena deklaracija o takozvanoj nezavisnosti Kosova nije u suprotnosti sa međunarodnim pravom. Razumete? A to se dešavalo u vreme Tadića i Jeremića koji su postavili to pitanje. E, u takvoj poziciji se mi danas nalazimo, gde zbog suženog manevarskog prostora, zbog politike koja je vođena do 2012. godine, mi sada moramo da bukvalno spašavamo šta se spasti da. A pre svega vodimo računa o našem narodu, vodimo računa o našim interesima i ono što je najbitnije, predsednik Aleksandar Vučić vodi računa o tome da obezbedimo mir i stabilnost, jer samo mir i stabilnost i kada nemamo incidente na terenu, mi možemo da obezbedimo napredak našoj zemlji, nova radna mesta, veće plate i na kraju krajeva bolji život, ne samo u Srbiji, nego u celom Zapadnom Balkanu. Mora da se ide i da se razgovara kako će da se implementira sve ono što je dogovoreno. Važno je da razgovaramo o svim tim otvorenim pitanjima. Dakle, očekujemo da će doći do kraja jula, kako su dakle, i ranije rekli, ali pre bih to želeo da ostavim gospodinu Lajčaku i njegovom timu kada će i doći poziv za razgovore na visokom nivou, jer su oni ovde domaćini, oni su ti koji su predvode dijalog, oni su posrednici u dijalogu, tako da sa te strane mi smo spremni, apsolutno spremni, o svim otvorenim pitanjima da razgovaramo, kao što smo bili spremni i prošli put kada je predsednik Aleksandar Vučić odlično nastupio i branio interese države Srbije, ali interes srpskog naroda, ali samog dijaloga, potrebe da se sačuva dijalog koji nam je preko potreban da bi sačuvali mir. Da ponovim još jednom, kad smo govorili o tome da moramo da imamo dijalog, mi smo upravo mislili i na Nikolu Perića i Dragicu Gašić i mnoge naše koji stradaju na Kosovu i Metohiji, jer koliko god je nama ovde teško, pa trajali ti razgovori po 3, po 4 sata, bolje nek te teške teme budu za briselskim stolom nego da imamo incidente na terenu. Dakle, vidjet ćemo kada će uslediti taj poziv. Ono što je važno, da će se nastaviti i razgovor na ekspertskom nivou, ja se nadam takođe veoma brzo, imat ćemo razgovore u kontinuitetu, jer važno je da rešavamo sva ta ključna životna pitanja koja opterećuju naše odnose.